било й одам. Да. Da duže traje šov, izluda bio. Ja se ja sanjam svako veče, ne, znači baš sam pričala te i ne postoji jedno veče da ne sanjam moje. Ali večeras sam sanjala 300 nekih čokolada otvorenih po 300 majkim. Ja idem ovako otvorena čokolada od 300 grama, napravim drugi korak, otvorena druga čokolada od 300 grama. Šest nekih čokolada, ne, neka... Jesi jela je samo gledala? Jela sam ih. Jela sam ih, neka, znači majke ili kune vam se. Samo ide neki koraci oko čokolada ovde, čokolada onde, neki... Ne znam, znači uludilo neko. Svi znamo da smo četvorka i četvorka, to je svima jasno. Da su Srki, Dina, Dule i Vesna i svi znamo da smo Aca, Kle, Višnja i ja i za sad Nikola i Njegoša nekako nisu. Ne, nekako probudim se raspoloženiji, znaš, kad tako nešto sanjam, ali mi fali ja. Jedva čekam da... Da sednem u čeličnu pticu, u metalnu pticu. Ja sanjam, znaš, da živim za dan da ih vidim. Da ih vidim i da se sa njima, ono, kao, zagrlim i sretnim. Ali znam isto tako... 15 dana, malo više. Da posle nedelju dana u Mitrovici ili bilo kogde, da će biti da se vratim još malo. Moja soba je sestna soba. Kad smo kupovali, kod pitan, koja je hladnija soba? Ja meni kaže čurka ovo. Ja uzmem ovu sobu, a sunce izlazi od tamo, prži čitav dan ovde i kad pređem da ustavam, prži u ovaj zid. Ne može zaspat, nema šanse, sestna soba je čokoladnija moje. Prokla sam je, evo, kojim je kako sam uselio se u kuću. Jeben. Čurka ovo. Može li neko kod ko će da zamisli šta ti kad ideš na WC preko noći, onda još šta čuješ? Ma, mislim, pa jesu traume ove noćne more. Ali znaš, ptice, majmuni, ne znam, gekoti, gušteri, nema da nema čuješ celu noć. Kako onda zna, kako da ti ne možeš ni da spavaš? Ne možeš da se opiše nikom, ne. Moraš da doživiš. Ne možeš. A kad bi mogli da razumeju, rekli bi koja si ti budala, šta si ti prijavio na to? Ovo je tamo gore. Mislim, bit će takvih sigurno koji će to reći, ali mene je... Ne znam, više. Mene to ne smije. Na današnjoj maloj borbi takmičari će saznati da se bore za crni glas. Mogućnost da nekom iz plemena zabraniš da glasa na plemenskom savetu. Svi koji danas izgube, gube konce igre iz ruku, pošto će pobednik u njihovo ime da odluči da li smeju da glasaju ili ne. Ova ogrlica označava crni glas. Pobednik će večeras na plemenskom savetu staviti nekom oko vrata. Ta osoba večeras neće glasati. Čao sam jutro snima kako sam se probudila, noće su neko doma i onda sam sedla tako razmišljala ovde. O svemu ovome šta, kako, koliko je prošlo, Beograd, i onda sam razmišljala, znaš, i o Duletu, kako li mu je tamo. Da li se snašao, da li je zapalio vatru, ma kako da ne. Ja mislim da jesu. Dalje, pa znaš, ima on isto tako, mislim, znaš, svako, znaš, neka faza sustigne, ono nostalgije, i onda i on isto imao, pa sedi tokom noći, znaš, da ti to razmišljam. Ali prije, sigurno prije. Pa dobro, prije sigurno da se osamiš, ali baš da... Odlično pomoći. Osamiš kad imaš neke uslove, znaš, imaš vatru, imaš hranu, pa znaš, okej, onda možeš da se skuliraš, ali ovako kad si sam tamo, znaš, razne krivice, kiša i još ako pala kiša, kad te će vatru založiti, uđe. Danas ako dođe poruka do Japonije. No. Stvari samo moramo da unesemo pre nego što krenemo, da ne bi nastavili ko juče. Ljudi, imamo porukicu. Šta je? Nemoj te! Ja ću uzeti sebi sad, mislim, kako god prođe do danas. Šta piše, vozite kamion. Jeste. Mi opet borba s krokodilom. Ko leti, zapravo, ko leti, vredi. Ko leti vredi ili ko zimi vredi, ili ko leti.
kažem? Može biti lako u vodi. To mi nije mi jasno što je, ko leti vrijedi, znači što je na... A nema neke komine? Ne, nego što je, prva je na Jekavi. Da vidim, ja mislim da je ovo iz Alan Forda rečenica. Kreni, molim te. Ali nisam siguran. To je Grunf rekao, ja mislim. Ali ne znam šta je napravio, neku spravu je napravio. Za letenje ili... Ja mislim da je. Jesu, jesu, sigurno. E, možda ovo kao što ti napravio kad si bio ptič, znaš, kad si letao. Ovo jeste rečenica iz Alan Forda. Ja mislim da je... Da, ja isto mislim. Ali može se sjetiti znači, samo... Ne mogu, pokušati. Za šta je vezano? Za nešto što je on uradio u stripu, a da je to nešto na stvari slično očekuje. Da. Ljudi, danas je... Mislim da su zato, znaš, najčuveniji je taj hrvatski prevod Alan Forda. Da. Ko leti vrijedi. Ali meni zvuči nešto zanimljivo, baš. Baš. Moglo bi, da. Možda ti daju neke delove da napraviš neku spravicu, što kad povučeš on treba poleti ili tako nešto. Mm. Možda i to. Možda ne mogu da sjedim, mislim da Grunf to govori u Alan Fordu, a on pravi te spravice i čuda, znaš, on je kao pronalazač. Možda kao što smo imali onu lađu, ono... Kapu i brkove, ono je. Možda kao što smo imali onu lađu, da sklopiš letilicu, kao onu lađu uđeš i odletiš u Srbiju. Da, da. Ma voda, ma leto. Tko leti vredi? Pa nije znak upitni, nije znak pitanja. Nije tko leti vredi. Ovo je to što kažeš. Da. Ne, nema veze sa ne, vodom, tko leti vredi. Tko leti vredi, 100%. Ja mislim... Jesu, to ti je... 90% za Forda rečenica, samo što... Tačno. Što ne mogu da se sjetim oko čega je to bio. To ti je ono tipa, najpoznatija rečenica, znaš, da. Ako kaniš pobijediti, ne smiješ izgubiti, tko leti vrijedi. Bolje biti ceo život milijunaš nego jedan dan siroma, tako da. Nešto. Da. Koliko je to dobar strip. Ti si već ovdje broj jedan. A Jeremija nam je otišao. Jeremija je otišao, da. A mislim da sam dosta uradio za ovih 6 dana, mislim da sam dovoljno promijenio u odnosu sa nekim ljudima. Ne može promijeniti za 2 dana da je dobar u ophođenju sa mnom i uopšte sa drugim ljudima i da promijeni svoje ponašanje na tako očigledno da to je neverovatno. Ko leti vrijedi. Misli još u pantanu. Ginči, šta radiš? Ništa. Kulira. Piroman. Pali, mato. Ja blagoju. Sad je drago što je ostalo. Jel' tako? Brkovice se smiješe, jeste.